Dobroveče, poštovani gledalci. Evo nas u još jednom izdanju emisije Srbija zemlja vina. Pričamo večeras o tome da li Srbija kao zemlja vina može da postane interesantna vinskom svetu koji je uvek zainteresovan za egzotiku neku, da li Srbija ima vina kojima može da privuče pažnju. Šta u tom smislu treba da se radi, kako promovisati vinsku kulturu u Srbiji i da li, veoma važna stvar, da li vino koje nije mnogo skupo, obavezno mora da bude i loše. O svemu tome sa mojim večerašnjim gostima, to je, pored mene je Gordan Bašić iz Fruškogorskih vinograda. Dobroveče i dobrodošli. Vinarija Fruškogorski vinograd i poznata na ovim prostorima. Tu je gospodin Stevan Rajta iz Saveza vinara i vinogradara, zastupnik tog saveza. Dobroveče, Stevane, dobrodošli. I tu je Mladen Dragojlović, enolog, čovjek koji pravi vina koje su dobila za sada najveće nagrade na ovim prostorima. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošli. Ajmo da krenemo od te priče. Šta vi mislite, gospodine Bašiću, mogu li srpska vina da zainteresuju nekoga u svetu, kao što je to znalo da se desi recimo sa vinima iz Čilea, Novog Zelanda ili iz tako nekih regija? Ja sam to potpuno siguran. Ne da mislim da mogu, nego znam da mogu. Zato što puno ljudi koji su iz inostranstva došli ovdje, imali priliku da probaju vina, su u prvi mah bili iznenađeni kvalitetom vina koje su ovdje dobili, ne očekujući, samo iz razloga što ne poznaju ovu teritoriju i misle da se mi u načelu bavimo više drugim stvarima nego vinom. Tako da, trudom koji mi svi ulažemo, to promocijom kojim treba da se bavimo, sigurno možemo da srpska vina dovedemo na zasluženo mjesto na svjetskoj sceni. Stevan, vi kao čovjek koji se na međunarodnom nivou bavio ovim poslom, kako vi to ocenjujete? Pa bez sumnje, u potpunosti ja mislim da Srbija danas ima stvarno vina za svjetsku scenu i iz godine u godinu, zahvaljujući našim vinarima, njihovom umeću, sve više naših mladih enologa se potpuno školovali u inostranstvu i vratili su se ovdje i žele da se dokažu i to je velika stvar. Sa sigurnošću, sigurno mogu da kažem da imamo baš u našem regionu možda čak i najbolja vina. Mladen se školovao u Novom Sadu, a posle toga i malo po svetu, je li tako? Jeste, tako je. Ja sam studirao u Novom Sadu na tehnološkom fakultetu, međutim već i tokom studija sam negde shvatio da bez nekog internacionalnog iskustva neću biti kao, da kažemo, radna snaga interesantan vinarima, da li našim ili tada sam razmišljao da idem van zemlje. Tako da sam otišao prvo u Italiju, radio sam u vinariji Mašarelli, gde je vlasnica Marina Cvetić. Marina Cvetić, pokojni njen muž je osnivač. Jeste, tako je. Često kažu, ona se dobro udala, međutim ja kažem, ona se dobro ženio. To je žena puna energije i sjajne. Posle toga sam bio u dva navrata u Čileu za vreme berbe. Prvi put sam bio u radio za kompaniju, veliku kompaniju koja se zove RR Wines. Oni su onako najveći izvoznik takozvanih bulk vina u Čileu. I posle toga sam radio u, kako oni to vole da kažu, ultra premium vinariji koja se zove Vinja Carmen, koja je istorijski mnogo, mnogo važna za Čile jer je tamo sorta Carmener. Ne mogu reći pronađena, nego ajde nanovo. Ona je došla iz Evrope? Da, ona je došla iz Bordeaux, međutim oni su mislili pre nego što se, da kažemo, podnavljaju. Sad se više ne sadi u Bordeaux, otprilike. Ne sadi se, zato što je jako kasno dolazi, jako kasno zri. Ali što se da kažem, oni su je zvali kasni Merlot, pre nego što su shvatili da je to stvari Carmener. Tako da sam uradio u tom vinogradu kod njih i bilo je sjajno. A srpska vina na internacionalnoj sceni, je li to... Kako ne, mi je... Kako vama to izgleda? Ma, mi imamo potencijal samo takav, znači znajući naš biodiverzitet, znači od severa ka jugu, šta možemo da radimo, koliko je to u principu, ajde, mala zemlja, ali klima je različita. Internacionalne sorte kod nas su se vrlo dobro pokazale, također naše autohtone sorte koje su još uvijek nedovoljno istražene, ali ipak daju rezultate, mi imamo sve više stručnjaka, mladih stručnjaka, u vinarstvo se ulaže i koliko, ja čujem i svi znamo, da se sprema ozbiljna strategija, ozbiljna ulaganja u ovaj sektor, tako da mi perspektivu imamo. Ima tu još jedan onaj efekt kad dođe stranac i kaže, pa dobro, vino iz Srbije, da probam, ne očekuje ništa,
a vi mu date nešto preozbiljno i kad se iznenadi, to bude puta 10. A gospodine Bašiću, vi među etiketima fruškogorskih vinograda nemate neku sa domaćom sortom? Još uvek ne. Još uvek ne. Ali imate u vinograda? U vinogradu imam, da, ja sam zasadio nešto probuse i nešto morave da probam. To su mladi vinogradi. Moravu prošle godine, probus pretprošle godine, nešto od probusa iz prvogodišnjeg roda, tako stidljivo smo napravili vina samo za naš interni eksperiment, ali planiram. I mislim da su te domaće sorte, da li novostvorene ili autohtone, interesantne zato što se sa njima puno lakše takmičimo sa svetom i puno lakše možemo doći na dobar glas nego sa internacionalnim sortama koje su isprobijene i ljudi imaju predrasuda prema novim teritorijama sveta za internacionalne sorte i nekako čini mi se da to može da bude neka prečica da nekako istrčimo i mi na svetsku scenu vinsku. Ovdje ćemo da zastanemo, naša ekipa je posetila Fruškogorske vinograde pa da pogledamo taj prilog. Hvala. Molim režiju da ga pusti. Selo Banoštor je jedno od najstarijih naselja u Vojvodini. Ušuškano na severnim obroncima Fruške gore na samoj obali Dunava, 28 km udaljeno od Novog Sada, ovo selo je od pamtiveka poznato po dobrom vinu i ribolovu. Zbog povoljnog geografskog položaja, kvaliteta zemljišta, blizine Dunava, mikroklime i refleksije sunca sa površine Dunava, ovde grožđe ranije sazreva i ima 1-2% šećera više u poređenju sa drugim vinogradarskim regionima Vojvodine. Entuzijazam, vizija i pre svega ljubav prema vinu i vinogradima opredelila je osnivače vinarije da započnu vinsku priču baš u Banoštoru. U ataru sela 2006. godine kupili su i zakupili 110 hektara vinogradarskog zemljišta, na kojem se već nalazi 46 hektara vinograda, sorti Chardonnay, italijanski Riesling, Pinot Blanc i Župljanka. Uz pomoć i saradnju poznatih enologa i vinogradara, već sledeće godine podignuto je 13,5 hektara vinograda pod sortama Pinot Noir i 12 hektara pod sortama Sauvignon Blanc i Traminer Aromatico, koje posebno na Fruškoj gori daju vrhunsko grožđe. U 2009. godini posađen je i Merlo na 8,5 hektara. Površine koje trenutno nisu pod vinogradom, 30 hektara, nalaze se u pripremi za sadnju novih sorti grožđa, koje će upotpuniti ponudu vina i dati mogućnost našim enolozima da pažljivom selekcijom i blendiranjem stvore nove vrhunske brendove. Zahvaljujući geografskom položaju, specifičnom mikroklimatu i fenomenu refleksije sunčeve svetlosti sa vodene površine Dunava, ali pre svega znanju i posvećenosti, proizvedena su vina prepoznatljivog ukusa sa izraženim karakteristikama fruškogorskog teroara. U junu 2010. godine na tržište su plasirana tri bela vina, Chardonnay, italijanski Riesling i Pinot Blanc. Od 2011. godine ponuda je obogaćena sledećim vinima: crveno vino sorte Pinot Noir Barrique i bela vina sorte Traminac i Sauvignon Blanc. Od berbe 2012. počela je proizvodnja crvenog vina sorte Merlot Barrique. Rosé vina sorti Pinot Noir i Merlot lansirana su 2014. godine. Prilikom obeležavanja početka berbe 2015. godine, poznati flying winemaker gospodin Thierry Abere, konsultant najprestižnije konsultantske kuće u svetu vina, Roland Conseil et Prestancion, svečano je promovisao novo vino u ponudi ove vinarije, Merlot Barrique 18. Qui est très approprié pour faire pour produire sur le vignoble. Donc on a du Pinot, on a du Merlot pour les rouges. Et pour les blancs, on a du Sauvignon blanc, du Chardonnay, du Traminer, du Riesling italien et un peu de Pinot blanc. On a notre philosophie, la façon de travailler, tout est lié au vignoble. On ne peut rien faire sans avoir de beaux raisins. Et donc toute la philosophie va partir de là, c'est-à-dire qu'on va faire, on va mettre beaucoup de détails et d'attention dans notre travail au niveau de la taille, au niveau des vendanges verts. Jusqu'à maintenant, c'est très prometteur et j'espère qu'on va pouvoir, d'ici quelques mois, avec plaisir et prendre du plaisir quand on aura un verre de rosé comme là aujourd'hui, avec un beau soleil et ce sera sympa quand même. Voilà. Premium serija vina nazvana je Kuet, po keltskoj tvrđavi oko koje se u 15. veku razvilo današnje naselje Banoštor.
Cilj je da Fruškogorski vinogradi i selo Banoštor postanu tvrđeva oko koje će se razvijati moderno vinarstvo regiona i osvajati nepca ljubitelja vina širom sveta. Od 2016. godine vinarija Fruškogorski vinogradi ponudila je i kvalitetnu seriju vina Fruškać. Ovu grupu vina čine Fruškać beli, Fruškać crveni i Fruškać rozé. Reč je o vinu koji ima najbolji odnos cene i kvaliteta na tržištu regiona i dokaz je da kvalitetna vina ne moraju biti skupa. Slogan "Samo pusti da te iznenadi" govori mnogo o ovom vinu. Eto, videli smo kako je to izgledalo u Fruškogorskim vinogradima i ja sam na samom početku emisije pomenuo, a evo i u ovom prilogu smo videli, vi imate tu seriju vina Fruškać, to je vino koje nije tako skupo, dostupno je svima, a da li je to put da se dođe do potrošača, do ljudi koji će piti vino? Pre svega ljudi treba da piju vino i nije zgorek da probaju sve ono što se nađe na tržištu, pa onda će pronaći nešto što njima odgovara ispram senzibiliteta, ispram trenutne emocije, ispram kupovne moći koju oni imaju na kraju krajeva i možda i mogu da plate, ali ne žele da plate bocu više od onoliko koliko misle da toj boci pripada. Sva vina koje mi proizvodimo su nastale zgrožđe iz našeg vinograda. Praktično vino i nastane u vinogradu. Priprema vinograda za vino određenog kvaliteta je različita, što ne znači da je vino koje ne košta puno, da je loše. Ono zna i da iznenadi svojim kvalitetom u odnosu na ono koliko košta. Mi smo, da bi nekako što više promovisali i što širu populaciju obuhvatili sa ponudom, napravili liniju vina koja se zove Fruškać, koja je simpatična, jednostavna. To su vina koja su mlada, vina koja nisu dugo odležavala. To mogu da budu vina možda do 2 godine starosti. Iskupažirana su vina, znači to nisu čisto sortna vina kao u liniji koju imamo Kvet. To je belo vino, beli Fruškać, imamo Rizlinga, malo Suvinjona, malo belog Pinoa, roze, sastavljen od rozea, od Merloja, od rozea, od Pinot Noara. A crveni Fruškać je iskupažiran Merlovom i Pinot Noir. Napravljeno su simpatična svakodnevna vina praktično. Koja se mogu svaki dan uz ručak popiti čaša vina. A, Mladine, vi ste u intervjuima koje sam pročitao vašim govorili da je veoma značajno da postoji takva vrsta vina na tržištu. Apsolutno. Dakle, ne možemo očekivati da svako sebi može da priušti vino od, na primjer, 20, 50 ili 100 evra po boci. Drugo, znači, ja sam ne mogu da pijem svaki dan za svaki obrok čašu ili dve nekog veoma zahtevnog vina, znači to je vino s kojim prosto stanete ili sednete i razmišljate, nego nešto što prosto, kako bi to narodski rekli, klizi. Tako da je mnogo važno da takvih vina imamo i da ih imamo mnogo i takođe je mnogo važno da su ta vina na visokom kvalitetu i slažem se tu, dakle, to što je ono jeftino ne znači da je loši kvaliteta, ali isto tako... To nije skupo, da kažemo, ne moramo reći da je jeftino. Da, dobro, nije skupo, upravo ste. Ali i vinari moraju da znaju, pošto nisu sva takva vina toliko dobra. Ja kao enolog, na primjer, i na našem tržištu, a recimo na tržištu regije, vidim da takva vina mogu još da idu napred u kvalitetu, ali apsolutno se slažem. Dakle, bez takvih vina ne možemo, znači... Ne može se izgraditi ta vinska kultura, ne može se... Apsolutno, apsolutno. Jer to je neki početak, otprilike. Stevane, kako vi na to gledate? Pa ja se potpuno što je slažem. Vino treba približiti svakom konzumentu, bez obzira kakav je njegov džep. Ali ovo je pravi primjer da možemo da napravimo stvarno pristojno vino za umerenu cenu, a pogotovo za mlađu populaciju koja želi da uđe u svet vina. Ali ja ova vina smatram da su stvarno ono za svaki dan, da su sveža, fina, pitka, elegantna i naravno da se slažu dosta uz našu hranu. Mladene, pominjali smo domaće autohtone sorte, imamo ih onih tradicionalnih, a imamo i ove koje su stvarane u institutima. Vi ste najviše nagrade dobili za vina koje su rađene od internacionalnih sorti, Merlot, Cabernet,
To je to, otprilike, bordoške tipove vina. A radite u podrumima, pošto vi kao konsultant radite u nekoliko vinarija. Vinarija Milanović, ja mislim da ima samo ta vina koja su novo nastala. Da ne kažem novo komponu. Da. Pa Vinarija Milanović jeste, u svom portfolio ima isključivo... Probu sila, neoplanta. Jeste, probu sila i neoplanta. To su takozvane novostvorene sorte, međutim ja volim da ih zovem nove srpske sorte. Meni je to mnogo lepše. I to je bilo hrabro i tada, možda i malo suludo, možda su se neki smejali čoveku, Denu, vlasniku. Međutim, pokazalo se već prve godine kad se ja došao kod njega 12. Bogu hvala, tada je bila i dobra godina, pa je bio moj početak dobar. Napravili smo probus koji je bio fantastičan, koji je mogao da se meri sa svim najjačim mogućim vinima sveta. Sjećam se... To je Kadarka i Cabernet Sauvignon. Jeste, to je ukršteno Kadarka i Cabernet Sauvignon. To je vino koje je i aromatičnije i pogotovo obojenije, možda i snažnije od Cabernet-a. Znači, toliko ume da bude ekstraktivno da ne znam s čim bi to poredio. Jedno od najekstraktivnijih sorti koje sam ja video. I nikada ću zaboraviti komentar jednog someljera, našeg, nije važno, kad je prvi put probao to vino bez etikete, znači odležalo u drvetu, naravno, i onako malo se zamislio i rekao, ha, kako bi bilo lepo kad bi ovako moglo da bude jedno srpsko vino. Ja sam se smeo. Bilo je srpsko slatko vino, nas, da. Bilo je srpsko vino, to je bio probus Milanović 2012. Tako da, ozbiljne su to sorte, takođe sila, koja... A kad se uporede sa ovim internacionalnim koje radite u drugim vinarijama? Ja tu ne pravim razliku. Nemam, kako bih vam rekao... Razlike neke mora biti, ali... Ne, svakako. Ali u pristupu, u ozbiljnosti nema razlike. Postoji u pristupu proizvodnji od sorte do sorte. Bila ona internacionalna ili novostvorena ili nova sorta. Ali ja razliku kvalitetu ne vidim. Za mene je sila... i surduka sa Fruške gore, ili to je Chardonnay i... Ukršteni Chardonnay i Kevedinka. Kevedinka. Ja ne vidim razliku kvalitetu, meni su ta vina spektakularna. E sad, naravno, pošto su to nove sorte, potrebno je raditi na njima, publika ih ne poznaje, možda ima neku skepsu, ili tako, ne prilazi tek tako tim vinima. To je možda problem, ali ako se to širi i omasovi, svakako da će biti sve lakše i lakše prodavati to i ljudi će razumeti zašto treba da daju jednaku količinu para kao za jedan Cabernet, Chardonnay i sl. Jer to nije lošije vino. Apsolutno ne. Gordane, vi imate, rekao ste malo pre, probus i Moravu, je li tako? Da. Morava je dala već rezultate neke u Valjevskom kraju vinarije Jević, mislim da... desetak i više godina ima tu Moravu. Šta vi očekujete od tih sorti? Ja ću se vratiti malo nazad. Da se poveže na ovu priču sa gospodinom Milanovićem. Mi kad smo sadili vinograd, jedan deo smo nasledili vinograd, jedan deo smo sadili vinograd. Ja da sam imao informacije, da ne kažem znanje koje imam danas, vjerojatno bi sortiment bio nekoliko drugačiji. Nisam siguran da na toj površini koju imamo da bi imao samo novostvorene ili autohtone sorte, zato što one još uvek nisu toliko komercijalne da bi mi mogli od toga da živimo, ali ja očekujem... Rekao še malo pre, 80 hektara, za sad još 30 se pripremi. Jeste, ali sam siguran da će biti. Znači, neki balans bi bio možda drugačiji u vinogradu. Ne, sigurno ćete imati neku etiketu. Jeste, da. Ali internacionalne sorte imaju svoj lokalni karakter. Mi smo prošle godine pravili salon vina Vojvodine, pokrajinska vlada nam je dala jednu pokrajinsku vilu na raspolaganje, vilu Stanković u Čortanovcima. I tamo smo pravili salon vina Vojvodine i pozvali 15 stranih novinara, blogera, ljudi koji se bave vinom, pišu vinom, zamolili da dođu, pomogli im finansijski da dođu tamo da nas obiđu. I onda smo imali dve radionice. Jedna je lokalni karakter internacionalnih sorti, a jedna je lokalne, autohtone ili novostvorene sorte koje su tamo. Oni su bili iznenađeni jednim i drugim. Ili Cabernet Sauvignon iz Srbije nije isti kao Cabernet Sauvignon iz Bordeaux ili iz Južne Amerike ili iz Australije ili iz Južne Afrike. Dakle, on ipak ima svoj lokalni karakter. Posebno kad bi pričali o nekim sortama koji su jako dugo kod nas. Ja sad u Fruškoj gori nešto više znam nego o drugim delovima Srbije, ali da pričamo recimo o italijanskom rizlingu koji ima puno priča zašto se on uopšte zove italijanski rizling,
ali to je grožđe koje zahteva punu pažnju i vino od njega isto zahteva punu pažnju. Kad se napravi dobro vino, ono može da bude na svakom stolu na svetu. Koje mi zovemo graše, i u Hrvatskoj graševine. Pa u Hrvatskoj graševine i u Hrvatskoj je sve što je posađeno od graševine, to je praktično klon koji iz Sremskih Karlovaca, deska 54 koji je nastao tamo. Dobro. Znači, treba nekako to podeliti i izmešati, a mi smo u ovoj emisiji od prve najavljivali i to konačno, to, taj događaj za uoči Svetog Trifuna, 13. februara, treba da se desi sledeće nedelje. Stevane, dokle je stiglo to ocenjivanje, veliko srpsko ocenjivanje srpskih vina koje će ocenjivati srpski ocenjivači? Pa, mi su se pustili jedan fin posao, manifestacija se privodi kraju i naravno sljedeće nedelje će doći do tog finiša, mi smo pri samom kraju i sva vina koja su do sad pristigla došlo je u velikom broju. Ne mogu tačno kazati koliko je već vinarija, a mogu sigurno kazati da je preko 100. Više od 100 vinarija učestvuje. To je prvi put što se dešava u Srbiji i ovo se nikad dosta u Srbiji nije desilo. Ima 8 kategorija u tom ocenjivanju. Ima 8 kategorija. Nisu verovatno sve vinarije poslale u svih 8 kategorija. One vinarije koje su imali svoje kategorije poslale su u svim kategorijama. Pa neke nemaju možda. Pa neke nemaju, ali oni većina njih imaju dosta kategorija, tako da su postali dosta vina. Nismo očekivali toliki ovaj odziv. Ali ono što je za nas veoma iznenađujuće je da smo dobili mnogo pohvala od svih ljudi koji su želili da učestvuju u svemu tome. Da svi masovno podržavaju ovu manifestaciju i ne želimo da nikome stavimo neki teret takmičenja. Dobro. Naš cilj je bio samo da napravimo lepu manifestaciju, ocenimo naša vina, prikažemo svetu da imamo fantastična vina, a posebno... Dobro je da naši vinari vide gde se nalaze, gde su im vina. Jeste da vide, da vide u kom su sad u kom su svom periodu razvoja, a posebno želimo da obratimo na te, da kažemo, lokalne ili autohtone sorte grožđa koje su veoma bitne i veoma važne. Tako je, sad smo i videli isto večeras da znamo da napravimo, da imamo pameti, da možemo da napravimo takva vina i da možemo da iznenadimo svet. I to jeste naš cilj. Mi upravo tu zbog toga radimo, da svima pokažemo, ne da ih iznenadimo, ne da im pokažemo da imamo znanje i da smo sposobni da to i da iznesemo. Dobro. Mladene, vas hoću da pitam, vi radite na raznim delovima Srbije. Radili ste i u ovom beogradskom regionu, mislim to je Smederevo, radili ste i u Šumadiji, Levač, je li tako? Tako je. Fruška Gora, tako je. Svuda pomalo. I Negotinska krajina. I Negotinska krajina, da, Matelj, to je ta priča. Pa, ima li Srbija mogućnost da ima toliko... Kakvi su ti regioni vinski? Dobri. svakako su dobri. Ali jesu različiti. I neko moje iskustvo kaže da određene sorte daju fantastične rezultate u nekim od tih regija, a u nekim drugima daju, ajde da kažemo, samo dobre rezultate. Ne daju loše, naravno. I sad, bilo bi lepo kada bi se neki nastavak sadnje, znači kad budemo proširivali vinograde, da se u baš tim nekim regijama, na primjer, uzet ću za primjer Cabernet Sauvignon, tu gde Cabernet Sauvignon zaista daje najbolje rezultate, tu ga treba širiti. Tamo gde Pinot Noir daje najbolje rezultate, tamo njega treba širiti. Da, onda možemo kažemo da ta Negotinska krajina, ona je za Cabernet Sauvignon, jeste, a Fruška Gora bi mogla za Pinot da bude. Tako je, moje mišljenje je da Negotinska krajina najbolja za Cabernet Sauvignon, daleko od toga da ne može odličan kaberen da se pravi na drugim mjestima. Onda, što se tiče, na primjer, Pinot Noira, Fruška Gora, delovi Šumadije, a sama, da kažemo, cijela Šumadija, po mojom mišljenju, Merlot i Cabernet Franc, sad spominjem samo crne sorte, su, kako bih rekao, pravi dom za te internacionalne sorte. I samo jednu stvar, zaboravio sam to da kažem, apropo onog podcenjivanja tih naših novih srpskih sorti, kako ih zovem, nemojte da zaboravimo da Cabernet Sauvignon je isto tako nekada bila novostvorena sorta, pre 150 godina. Ona je nastala 1800 neke ukrštanjem Cabernet Franca i Sauvignon Blanc. Tako da,
eto, to sam... I ona je nastala nekako stručnjacima za vinogradarstvo. A što možete nam kažete, imate li neko iskustvo sa našim autohtonim sortama? Apsolutno da. Znači, dostavimo na stranu ove... Tradicionalni. Da, da, ove nove. Imam, znači, radio sam u Šumadiji i u Negotinskoj krajini sa Prokupcem, u Šumadiji sa Tamjanikom. I tu imamo ozbiljno dobre rezultate što se tiče tamjanike. U Negotinskoj krajini također sa crnom tamjanikom, sa bagrinom i sa začinkom. Tako da nije... I da, i radio sam, da, Smederevo, to sam zaboravio, izvinjam se. Tako da ovaj... I kako bih vam rekao, kad god smo kretali, kad smo prvi put radili, uvek smo i mi sami imali neku skepsu. Nismo očekivali mnogo i tako dalje, ali nijednom se nije desilo da nas je neka od tih sorti razočarala. Naravno, kad je loša godina za sve sorte, loša je i za njih. Tako da mnogo sam zadovoljan rezultatima koje postižemo sa začinkom, sa bagrinom, sa tamjanikom. A da li od svih tih tradicionalnih sorti mi imamo pravi sadni materijal? E, to je teško pitanje. Nemamo. Mislim, nije za enologa, više za vinogradara. Nema problema, nemamo. To je ozbiljan problem, zato što kod nas je kalemarstvo zamrlo 90-ih, a na institutima našim, nije, kako bih rekao, nije do kraja završen posao. Nisu se u okviru tih nekih sorti, nisu se oni istraživali, nisu se izdvojili neki klonovi, koji, znači, izdvojeni zbog nekih karakteristika koje su pogodne za vinarstvo. Dakle, više ne postoji ona politika, samo dajte po hektaru što više, idemo na kvantitet, ne, nego sada se traži kvalitet. I trebaju nam novi klonovi. Sve i da smo, moje mišljenje je da i pre 90-ih nismo imali dobru klonsku selekciju. A ovih tradicionalnih sorti, tamjanike, prokupca... Tako je, nemamo ni sada, a isto tako, internacionalne sorte, iako i, na primjer, Francuzi imaju ozbiljno dobre klonove, oni dalje istražuju te iste sorte, jer se klima menja, jer postoje zahtevi, na primjer, da se to sadi, eto, opet kaverne u Australiji ili tako, tako da. Tako da, eto, znači, mora mnogo da se radi. Potrebna je velika energija da se to pokrene. Ko, kako, zašto, ne znam. Mislim, trebalo bi to da krene od institucija, ali negde ja uvek više verujem u preduzetništvo i u privatnu inicijativu i volio bih kad bi, eto, neki institut u saradnji sa privatnim sektorom uz, na primjer, podršku države napravio neki projekat dugoročni, da bi se dugoročno tako izdvojili neki klonovi koji su bolji po svojim karakteristikama i tako dalje. Jedini uspjeh koji smo imali je sa italijanskim rizikom da je u institutu u Karlovcima izdvojen jedan klon koji je zaista bolji od verovatno svih. Ovo ostalo slabo. Zvolite, Gordane. Baš ta priča oko tog klona, recimo, ili oko novostranih sorti nam u stvari govori da smo mi u stanju to da uradimo. Samo da jedno vreme smo možda malo zanemarili. Da. Mi imamo tu sreću sada da se poklopila klima tako da su svi izgledi da ćemo ponovo na velika vrata uključiti nauku kao pomoć vinogradarima i vinarima. U strategiji koja se pravi do 2030. je predviđeno da se prvo unapredi revitalizuje institut u Karlovcima koji je nekad bio institut za vinarstvo i vinogradarstvo, a sad je samo departman za vinogradarstvo, voćarstvo i hortikulturu. Ja moram priznati, putujući, evo to sad može vjerovatno i Mladen da potvrdi, nigde nisam video razdvojenu nauku, posebno vinarstvo, a posebno vinogradarstvo, jer je normalan sled kad uberete grožđe da napravite vino i tako možete da unapredite proizvod jeste. I onaj ko obrađuje vinograd mora znati zašto sprema to grožđe, kao što i onaj koji pravi vino mora znati kako mu grožđe treba. Tako da praktično, ukoliko ja imam informacija, taj plan je prošao, čak je nešto od novaca raspodeljeno, izbudžetirano u naredne 3 godine, a ono što sigurno znam to je da je idejni tehnološki projekat napravljen, da je idejni građevinski projekat napravljen, da smo mi prekriče bili zajedno sa profesorom Ivanišević i direktorom departmana kod predsjednika opštine Karlovci, da se dogovorimo dalje oko dokumentacije za urbanizam i da nekako to ubrzamo. Prvo da napravimo fizički prostor, a to tamo može se radi, pa posle toga da kroz vreme dovedemo ljude ili obučimo ljude da krenu ponovo da prave klonske selekcije, da nam pomažu sa mikrovinifikacijama, sa svim ovim stvarima koje stvari neki institut i naučna institucija treba da radi. Dobro, pomenuli smo malo pre ovo ocenjivanje koje naš se očekuje sad u četvrtak. Ste vi poslali vino? Naravno. Dobro.
Šta očekujete od tog ocjenjivanja? Ja moram priznati da ne idem često na ocjenjivanje. Ne zato što se bojimo ocjenjivanja, nego zato što to su u okviru nekih lokalnih manifestacija, nisu lokalni, nosi se inostranstvo, ne nosi inostranstvo, ocjenjujemo vina. Ali mi se čini da ovo sad prvi put da je to napravljeno ne kao takmičarski karakter, nego kao promotivni karakter da se vidi šta je ono što Srbija možda iznjedri i da mi to kroz ovu degustaciju koju je napravljena tamo na pravi način ispromovišemo. I u našoj zemlji i u okruženju, na kraju krajeva i na vinskoj sceni, čekaju nas neke manifestacije posle toga da treba da idemo zajedno pod pokroviteljstvom udruženja u inostranstvo. Ovo treba da bude u stvari jedna podloga da vidimo šta je ono s čim možemo da izađemo i sada u ovom trenutku da se pohvalimo u svetu. To jeste bio naš cilj, izvinjavam se što upadno kažem, to jeste bio naš cilj upravo zbog ovoga da pokušamo da okupimo sve vinare, daj da se ujedinimo, da pokažemo, da budemo mnogo jači, da možemo da napravimo što bolja vina, da možemo da radimo na popularizaciji srpskih vinara, vinogradara. Želimo da pokažemo svetu da mi ovdje ne smemo da ostanemo usamljeni. I ovo što smo malo prije govorili o tim kalemarima, naša strategija koja je već pri samoj završnici, koju ćemo svakako u narednom periodu dosta pričati o njoj, upravo je obratila pažnju na te stvari, da stvorimo jake te institute kod nas, da napravimo te stvari kao što je nekad bilo. I ne treba od toga uopšte da se plašimo ni da bežimo od toga. Sama strategija daje pravac svima, posebno vinarima gdje je i sama država odvojila veliki novac za to. Jer vidimo da imamo stručnjake, vidimo da imamo ljude kod nas. Zašto dovodimo strance? Ne. Možemo to mi sami, naravno uz malo više muke i rada, ali kad imamo ovakvu podršku, kad imamo ovako mlade enologe i perspektivne enologe koji već ima puno iskustva, kad imamo ovako neke poslovne ljude koji vide u budućnost, ne mogu da nam daju ovaj podstrek da radimo, zato smo iskrenuli na taj put da uradimo nešto dobro za naša vina. A mladen će i ocjenjivati vina. Tako je, nadam se. Ja delim mišljenje da nije toliko važno ko će pobediti ili ko će po kategorijama pobediti. Tačno. Ja sam uvijek za edukaciju. Znači, ja bih volio da mi zaista ocenimo dobra vina, kao jako dobra vina, recimo srednje klase, srednja, a koja su malo lošija. Potencijalni, da. Da ocenimo kao lošija. Evo sad Stevan reče, više od 100 vinarija učestvuje, bit će tu zaista mnogo vina, među njima verovatno i sve te tri kategorije. Jeste, jednostavno ne prave svi, ne možemo svi da pravimo jednako dobro kvaliteta, ali što sam teo da kažem? Znači, da ti vinari vide u kom pravcu bi trebalo neke sorte, neki stilovi da se kreću. Dakle, da nauče od ljudi, isto tako, među degustatorima, neće tu biti svi sa gomilom iskustva, bit će neki manji, neki više iskusni. I ti degustatori će da uče u samom procesu. Tako je, mlađi će da uče više od ovih starih, iskusnijih i tako dalje. Dakle, ja to tako vidim, znači edukacija svih nas, i to je to, ne vidim zašto bi se, ne znam, svađali, takmičili i tako dalje. Uvek moramo zajedno da nastupamo u inostranstvu i to je jedino što... Da i da učimo jedni od drugih. Tako je. To jeste cilj saveza. Cilj jeste savez da upoznajemo našu javnost, da uđu u taj vinski svijet, da vide koliko je to lep svijet. To jeste cilj da pravimo te edukacije, da pravimo te promocije i da se hvalimo našim vinima i da se hvalimo našim ljudima koji ih pravi. Još samo da nešto dodam. Uvijek sam to govorio ranije, mnogo je važno kao vinar da ima, ne znam, oko sebe komšije, dvojicu, trojicu, četvoricu, ne da su loši, nego da su svi dobri. Jer ako je on sam dobar, a svi su ostali loši, to nije dobro. Nije dobro, neće biti zapažen nigde. Znači, treba čitava regija da bude dobra, kako bi svet video i rekao, opa da, ovdje ima dobrih vina. Dobro, dakle, na samoj manifestaciji više od 100 vinarija, jako mnogo vina, 8 je kategorija, znači svaka vinarija poslala je koliko je mogla, koliko je imala. 300 uzoraka, sigurno. 400. Pa imamo, kažem, imamo dosta uzoraka i još ne možemo da kažemo potpuni... Konačni broj, ali ima 300-400 sigurno. Jeste, ali ćemo tu u ponedljeku imat ćemo taj pravi presek. Tu je 32 ocenjivača, mladen među njima, oni to sve moraju... Za kratko vreme da ocene. Za kratko vreme da ocene. To je jedna stvar, a druga stvar je da bi to ocenjivanje bilo kako treba, neophodno je da postoji i... Pribor za sve to, jedan od tih pribora su i čaše. Čaše, ovaj put, Riddle, je li tako? Tako je. To su najbolje čaše koje postoje i ja molim režiju da pusti prilog da pogledamo prilog o Riddle čašama. A
Austrijska kompanija Riedel bavi se proizvodnjom čaša posljednjih 250 godina. Kao i u svakom poslu, kompanija je doživjela velike uspone i padove, ali danas kompanija Riedel je svakako lider u industriji čaša za vino. Klaus Riedel je u svojim istraživanjima zaključio da su tadašnje čaše iz kojih su se pila vina bile premale kako bi iskazale potencijal vina sipanog u iste. Sommelier serija je instant osvojila ljubitelje vina širom sveta, a nešto kasnije Klausov sin Georg Riedel je nastavio stopama svoga oca, usavršavajući ideju, te je predstavio modele čaša prilagođene određenim vinskim sortama. Osim toga, razvio je mehaničku proizvodnju čaša serija Vinum, pa su samim tim čaše postale cenovno dostupnije. Riedla već preko 10 godina, naša firma se zove Sapori Group i usko smo vezani sa našim brendovima za jedan top premium brend, samim počevši od Riedla, počevši od Ilija, Daman Čajeva, Kjavalon maslinovog ulja. Taj segment u Kupštinu i fabrika u Kupštinu je zadržala celu priču ručno pravljenih čaša i ručno pravljenih dekantera. Imamo tri linije ručno pravljenih čaša, Fato Amano, Sommelier i Superleggero. Dok svi dekanteri, kao što vidite iza mene, bukvalno su ručno rađeni i svaki predstavlja malo umetničko delo. Oni jedini od proizvođača čaša imaju u svom nazivu da su fabrika vinskih sortnih čaša. Znači, isključivo i Riedlova sama ideologija jeste u tome da svaka sorta zahteva određeni oblik i određenu veličinu čaša. Zbog čega? Oni kažu, ajmo da obučemo vino i da pomognemo dobrom vinu da bude još bolje. Samim tim, oblik čaše je napravljen, nije nikakva magija, radi se o čistoj fizici. Znači, kada pijete vino, koji deo jezika, mlaz koji izlazi iz čaše pri svakom gutljaju pogađa. I time naglašavaju sve one najpozitivnije arome u tom vinu. Evo ovde možemo da vidimo, na primjer, ovo je jedna čaša namenjena za Pinot Noir Novog sveta. Jednostavno, samo oblik čaše dozvoljava to bogatom vinu da prikaže sve svoju punoću, sve svoje jačinu i svoju lepotu, svoje karakteristike. Vinska scena u našoj zemlji dolazi na ono pravo mesto na kom treba da bude i da sa više ovakvih manifestacija i više ovakvog rada i truda, samim tim i država je stala za celog projekta, tako da mislim da smo na jako dobrom putu da se na svetskoj mapi zemlja proizvođača vina kotiramo na ono mesto na koje zaslužuje. Ja bih voleo na našu veliku radost i moje kompanije i Riedla samog i to bi bila jedna velika stvar za našu zemlju da dobijemo čašu koja će biti urađena posebno za našu autohtonu sortu Prokupac, jednu od najpoznatijih naših autohtonih sorti. I jednostavno da je stavimo kroz Riedlove kataloge i da približimo celom svetu, bukvalno, naš Prokupac i da, što ne bi mi postali poznati Prokupcu, kao što mogu i ostali da budu poznati sa svojim lokalnim vinima. Sveti Trifun na Savskom vencu. Srpska vina pred srpskim ocenjivačima u hotelu Radisson Collection i u kući Kralja Petra I na Senjaku. Savez vinara i vinogradara Srbije poziva sve vinarije u Srbiji da vina za ocenjivanje pošalju u hotel Radisson Collection od 3. do 7. februara. Ocenjivanje je besplatno. Velika promocija srpskih vina na praznik vinara i vinogradara. Eto, videli smo iz kakvih čaša će se ocenjivati vino. Ja sam morao pitam Mladena, pošto će on ocenjivati ta vina, šta će uraditi kad prepozna neko svoje vino, jer
koliko smo nabrojali, 3-4 vinari u kojima radi. Da, svako moje vino će dobije 100 poena. 100 poena. Šalim se. Pa gledajte, sistem je postavljen tako da, da su minimalne, zaista minimalne šanse da neko ako prepozna svoje ili tuđe vino. Jer anonimno je, dakle sve, ne vidi anonimno. Se ništa od... Dobijete, čak ne vidite ni boce, dobijete samo čaše pune, pune vinom. Ali ako se desi da neko prepozna i ako da namerno veću ocenu za svoje vino, prosto postoji pravilo da su uvijek najveća, najmanja ocena isključe iz nekog prosjeka. Najmanja se isključuje da ne bi komši crkla krava i da ne bi neko to radio. To je jedna stvar i druga stvar. Nema nas dvojica, to je dvoje ili troje. Ima nas 32, jel tako? Znači, u proseku, jel tako, i da ja sad dam ili neki drugi degustator namerno neku veliku ili nisku ocenu, u proseku to neće uticati skoro ništa. Stevane, jel ima među vinarima sumnji, pa znate kako, nedoumica? Sumnji i nedoumica uvijek postoji i dobro da postoji i to ne možemo da izbignemo. Ali ovo što je Mladen pričao i govorio upravo sad, mi smo i obratili veoma veliku pažnju na tome i naravno sve te sumnje i nedoumice su mi rešili. Naravno, po prvi put će se u Srbiji ocenjivati vina elektronskim putem i zahvaljujem svojim momcima koji rade na toj našoj aplikaciji, na tim stvarima elektronskim, ima tu puno posla još da uradimo, ali smo već tu pri kraju. Imaćemo prvi možda demo demonstraciju u ponedjeljak ili utorak, upravo zbog toga da te velike i niske ocjene će nama sam kompjuter reći da li je u pravu, nije u pravu, pa ćemo da vidimo. Ako je neko dao visoku ocjenu, ako je dao nisku ocjenu, ako je to isto vino, pa ćemo ga pitamo zašto. Pa će tu i komisije, sad ćemo pitati zašto je, ali može da se desi da vino ima i da je vino nije ispravno, pa da zamenimo i možda je taj neki razlog svemu tome, ali što se tiče, sva sumnja će... Svi uzorci su po 4 boce, ali tako? Svi su uzorci po 4 boce, tako da ima da možemo da provjerimo ne jedno nego više puta. I ono što je važno da naglasim, da sve sumnje smo sveli na taj, da kažemo, minimum. Ne plašimo se nikakvih stvari da ćemo biti iskritikovani, da smo uspjeli nekoga da poguramo, da napravimo nekoga, da nekoga izlobiramo. Jednostavno, to neće moći da se desi. Čak ni ja neću znati koje je vino pobedilo ili koje je vino dobilo priznanje, jer je tako napravljen sistem. Znači, sve će biti po šifri, a vino koje bude dolazilo kod ocjenjivača, jednostavno neće znati iz koje boce je sipano. Dobro, posle toga u drugom delu, ovo se sve događa u hotelu Radisson Collection, a u drugom delu u kući Kralja Petra svi ćemo znati koje su vino pobedilo. Da, svi ćemo znati, koje je vino dobilo te neke ocjene. Tako da sistem je baš napravljen i radimo na tom sistemu u kojem ćemo imati naš sopstveni sistem za u buduće. Kao što su malo prije rekli, bit će lokalnih tih nekih ocjenjivanja gdje ćemo to provjeravati i koristit ćemo naš sistem da ugradimo. Gordane, rekao smo malo pre, učestvujete sa svim što imate, jel tako, sa svim etiketama. Šta očekujete? Pa očekujem da ih pravično ocene. Da ih pravično ocene, jel? Jesno. Pa, a kako vi vidite svoje etikete? Pa znate kako, postoje, ako pričamo o zvaničnim verifikacijama, dve... Tu mislim na ovu seriju Quet. Ako pričamo o zvaničnim verifikacijama, o oceni za kvalitet, postoje dva načina. Jedno je takmičenje ovog tipa, ili sajamsko, ili u inostranstvu velike manifestacije, a drugo je geografsko poreklo. Razlika je u tome što kod manifestacije mi sad svi šaljamo po 4 boce vina. Zaberemo 4 boce vina i pošaljamo od uzorka 4 boce vina tamo. Koliko je bilo roda na čokotu za tu bocu, ne znamo. Kad je ubrano, ne znamo. Da li je sad iz ovog tanka, iz onog tanka, pa da li smo ispratili od početka do kraja čitavu, to zapravo ne znamo, možda čak i ne treba da znamo. Došlo je u boci, stiglo je tamo, ima određeni kvalitet, dobilo određen ocen i treba bude ispromovisan. Kod geografskog porekla kontrola je od prvog dana. Kako je rezan vinograd, koliko ima roda tamo, odak s koje parcele je ubrano, koja parcela je prijavljena za geografsko poreklo, koja nije prijavljena za geografsko poreklo. Šta se desilo posle s tim grožnjem kad je ušlo u vinariju, uzorkuje se iz tanka vino, posle toga se uzorkuje iz boce vino, ide na ocenu u zvaničnu laboratoriju na analizu, pa komisija opet državno ocenjuje i dodeljuje tamo. Mi smo dobili za Grašac za 2016. godinu vrhunsko vino s geografskim poreklom. Za Beli Pino iz 2016. godine imamo kvalitetno vino sa geografskim poreklom.
To su dva vina koja su uspela da probiju. To svake godine se trudimo da što više vina dobije neku kvalitetnu klasifikaciju. Zato smo uspeli. Ja ono što proizvodimo u vinariji znam tačno šta radimo i ne bojim se takmiči sa bilo kim. Ne mislim da imamo najbolje vino na svetu, niti mislim da imamo najlošije vino na svetu. Ja mislim da je odnos onoga što mi nudimo za cenu, koliko to vino košta, vrlo, vrlo pošteni. Spreman sam se takmičim sa svakim. Odlično, a sad ima i tu jedna priča, mislim da je Mladen u nekim intervjuima pričao da Fruška Gora je dobra za bele sorte i ovo što ste pomenuli, to su bela vina. Jesu. Dok crvene sorte više idu dole južnije. Tako nekako, da. E, sad dolazimo do jedne priče, imamo ovde i vlasnika vinarije, imamo i enologa koji radi za vinarije. Kako ide taj odnos? Ko tu odlučuje, presuđuje? Mladen je u prošlosti imao i neprijatnih iskustava u saradnji sa nekim vinarijom. Pa dobro, sve to borba neprestana, ali kako bih vam rekao, ako se ljudi sednu i dogovore se, lepo popričaju šta je plan, šta su želje, šta su mogućnosti, ne sme tu da bude problema. Sad, da li ima nekad neprijatnosti i tako dalje? Pa ima ih. Bilo ih je, ima ih i sada i bit će ih i tako dalje. Ili, na primjer, ne samo sa gazdom vinarije, nego sa komercijalistom, pa sa distributerom. Oni tvrde jedno, mi tvrdimo drugo i tako dalje. Mislim, to je normalno, to ništa. To sve ide u rok službe. Kako su vaše iskustva? Vidjeli smo da ste vi imali francuskog konsultanta. Da, ja mogu da vam kažem moju filozofiju. A kod vas je enolog... Odavlja, ili tako? Žena. Da, Jelena Petrović. Jelena Petrović. Jeste. Sve više ih je. Vinarstvo nije više ekskluzivno muški posao. Pa nije, da. Slična je priča kad pričate s enologom kao kad pričate sa lekarom. Izabrali ste lekara, ne daj Bože imate neki zdravstveni problem i morate mu pokloniti poverenje. Ako mu poklonite poverenje, ono što vam on preporučuje, se toga držite i uglavnom se izlečite. Tako je. Ista je priča i s enologom. Tako je. Pričamo o filozofiji, pričamo o tome šta bi mi hteli da imamo konačno u boci, razmišljamo šta radimo u vinogradu, prepustimo mu da on to radi. Ja ne želim da se mešam, ja ako želim sebi napravim vino, onda uzmem po sebi napravim dva bureta vina, ili tri ili pet, koliko ja pijem godišnje po mom ukusu i nema nikakvih problema. Ono što ide komercijalno tržište mora da prati filozofiju firme, način našeg razmišljanja, neki pravac koji smo zacrtali i to je njegov zadatak da se u tom pravcu kreće i to je to. Veoma je važna ta sinergija između enologa, tehnologa, vinogradara, podrumara, naravno i vlasnika toga. Znači, kad oni uspeju da se dogovore, sinergije mora da bude. Bez obzira ako se desi neki nesporazum ili neka rekomendacija, jednostavno se mora sesti i videti se. Jer enolog zna da napravi, a vlasnik želi da traži ono što on misli da treba da je tako. I onda moraju naći uvijek nešto zajedničko. Ta sinergija među njima je jako bitna i jako važna. I ovdje ćemo staviti tačku zarez. Ovo ocjenjivanje o kojem smo pričali večeras podržala je i firma DPC, pa ćemo pogledati i tu priču. Molim režiju da pusti tu priču. Preduzeće opremom isključivo novom i vrhunskom opremom najboljih svetskih proizvođača. Nismo hteli da nudimo supstitucije i da se na taj način dodvoravamo tržištu sa cenom na uštrb kvaliteta, nego smo krenuli od samog starta sa nabavkom uvek najmodernije i najbolje opreme, što se održalo i do dana današnjeg. Te smo tako formirali, hvala vam, možda može da zvuči i kao, da kažemo, samo promocija, ali DPC je takvim načinom postao jedan od vodećih proizvođača u Evropi. Možda postoji nekoliko ovakvih tačaka na celom kontinentu, opremljenih sa uvežbanim i dobro obučenim kadrom i sa vrstom servisa koji nudi. Digital Printing Center se bavi, je praktično deo industrije koja se zove outdoor support. I praktično mi pratimo sve trendove u outdoor reklamiranju. Sada su trendovi u ovom momentu, pored štampe, naginju i na reklamiranje na ulicama koje prestaje da bude na papiru, nego počinje da bude na LCD ili LED ekranima.
DPC je, pored ove svoje delatnosti štampe, još 2010. godine proširio svoju ponudu i sa ponudom outdoor providinga. Mi u ovom momentu imamo nekih 60 ekrana na ulici, na ulicama Beograda, na aerodromu Nikola Tesla, na kojima se više reklamiranje za naše klijente, a želeli bi da uvećamo taj lanac, da ga proširimo na tržne centre, prodavnice. Praktično mislim da će se sa te tačke gledišta, sa dostupnošću ekrana i mogućnosti njihove nabavke, mreže i širiti. Naravno, tu je softver, kadar i sve što prati. A što se tiče same konkretno štampe, sada se prelazi na ekološki prihvatljive materijale, boje, brine se dosta o očuvanju životne sredine, o smanjivanju zagađenja, a mi smo tu sa svim standardima, čak imamo ISO 9001, imamo ostale standarde, imamo ekološke standarde za obnavljanje šuma, sve smo uradili da budemo praktično u svim trendovima. Eto, vidjeli smo i ovu priču o kompaniji koja je podržala ocjenjivanje koje treba da se desi 13. februara. Mi se nalazimo na samom kraju emisije i ja obično na kraju pitam ljude, pošto u Srbiji tako postoji, naš narod je takav, naši ljudi su takvi, imaju svoju marku pića i piju samo to i ništa drugo. Pretpostavljam da je vaša vinska kultura na značajno višem nivou od prosečnog Srbina, pa bih vas redom za sam kraj pitao kakva vi vina najviše volite da pijete. Mladene, ajde da krenemo od vas. Dobro. uvek volim da popijem, naravno, srpska vina, ali volim da istražujem iz svih regija sveta. Ali eto, ako me pitate koja mi je najomiljenije, pa vratno nešto crveno, tipa Cabernet Sauvignon neki dobar ili Pinot Noir, dobar Pinot Noir, i od belih recimo Sauvignon Blanc. Stevane, srpska vina, je li tako? Pa naravno, uvijek srpska vina, samo želim da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svim našim vinarima koji su podržali svoj nacionalni savez i što su nam pomogli da ova naša manifestacija koja je za nas prvenac, bitna je, važna je, želimo nešto lepo da donesemo u našem gradu, želimo nešto lepo da donesemo našim konzumentima, cijeloj javnosti i svim vinarima, da napravimo jedno lepo veče u Kralja Petra, da tu svi dođu i da se zajedno družimo i da proslavimo jedan lep događaj za Svetog Trifuna. Gordane, kako vi vino volite da pijete? Ona dva, tri bureta što rekao ste da napravite. Ja ću ispričati anegdotu jednu. Ajde. Zatekao sam se jednom divnom društvu, jednom prigodom i popio sam divnu flašu vina. I mislio sam da sam pronašao vino koje ću piti do kraja života. Prošlo je neko vreme, zatekao se u restoranu, drugo društvo, drugi ambijent i vidim u vinskoj karti isto vino, ista godina i obradujem se još ću sad da ispričam prijateljima kako je to nešto što bi ja voleo. Otvorim bocu, probam. Nije to ono. Onda sam shvatio da to vino jeste isto ko što je bilo, ali ja nisam isto. Nisam istog raspoloženja, nisam u istom društvu i ja preporučujem svakom da eksperimentiše sa vinom, da proba vina. Taj eksperiment je možda jedan od lepših, a jeftinijih eksperimenata u životu. S dobru bocu vina treba 10-15 evra. Ima čovjek prilike da eksperimentiše, da proba i da istražuje stalno, da uparuje sa hranom i da uparuje sa svojim emocijama. I to je to. Ovdje stavljamo tačku, gospodo. Hvala vam što ste bili gosti emisije Srbija zemlja vina. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, što ste bili sa nama. Prijatno.